daljini čuju se kao gromovi, a kada zapevaju, zakovitlaju se vetrovi. Da, to su moji gosti, najbolji domaći bendovi, samo u muzičkoj atrakciji. Gledajte nas svake nedelje u isto vreme. Aha, a gledat ću i ja vas. Muzička atrakcija! Muzička atrakcija. Dobrodošli u muzičku atrakciju, emisiju koja iz nedelje u nedelju predstavlja muziku i bendove koji obećavaju. Preslušat ćemo bendove sa Haligali kompilacije. Sa nama danas, bend Zic Pinker. Dobrodošli. Zdravo, zdravo. Evo odmah pitanje. Kako ste došli na ideju da se zovete Zic Pinker? Pa znaš kako, mi smo Zic Pinkleri, što znači da svo troje sedimo dok piškimo, ali smo slučajno progutali jedno slovo kada smo pozemljivali reči iz nemačkog i ostalo je Zic Pinker. Aha. A kad bi vas pitali šta to svirate? Pa mi sviramo indie garažni rock'n'roll sa primesama svega i svačega. Sigurno postoje onda i umetnici koji su učestvovali ili uticali na rad. Da čujem. Pa, Zic Pinker sluša sve i svašta od punka do elektronike, a na nas su najviše uticali bendovi tipa Massive Attack ili A Place to Bury Strangers. Da čujemo o čemu se tu radi. Zic Pinker.
Dobrodošli u muzičku atrakciju. Preslušavamo bendove sa Haligali kompilacije. Večeras sa nama bend Scheisser Peter Lemon. Momci, devojke. Dobro veče. Dobro veče. Dobar dan. Dobrodošli u muzičku atrakciju. Bolje vas mišta. Odmah pitanje jedno. Imate li sponzora s obzirom na ime? Nažalost, još uvek ne. Mi bismo to voleli, ali ne daju se. Šveps boli uvo za nas, eto. A mi bismo stvarno hteli. Možda imate dobar groove i možda ste previše underground i alternativni. Šta mislite o tome? Pa da, to svakako. A i da će nas Šveps pitati da bude sponsor posle ove kompilacije. Kad smo se dotakli groove-a i muzike, žanrovski, gde biste se svrstali? Daj, Mario. Pa sad... Besno, jasno i impulsivno. Dopada mi se to razmišljenje. Svirate često, imate album? Da, sviramo dosta. Izbacili smo prvo EP, jedan, još pre 4 godine i sad smo izbacili album iza naših zidova ove godine. Kako stvarate pesme? Da li je bubnjarka tu... Krucijalna. Pa, svi su krucijalni. Koji od vas troje da tu prvu inicijalnu, ja recimo... Pa nekad ima više, da... Mogu ja da pričam o tome ovako? Ima više tipova nastajanja pesama. Prvo da neko donese kao riff na probu, pa od toga nastane. Drugo da, ne znam, ona da neki ritam na probi, pa od toga nastane ritam sekcija, pa gitara preko toga. Ili u 5 ujutru to kao na nekom afteru, Nešto se desi. Ali ukratko, ja pišem tekstove, svi zajedno stvaramo muziku, to je onako najkoncizniji odgovor. Imate neku poruku za bendove, za mlade, naravno, za vaše kolege, da li imate neku poruku kako izneti emocije? Možda će me neki osuditi, ali baš nije bitno da li umete da svirate da biste imali dobar bend. Ja te neću osuditi, mislim da to razmišljanje uopšte nije loše. Scheisser Peter Lemon. Najbolji domaći bendovi samo u muzičkoj atrakciji.
Dobroveče, dobrodošli u muzičku atrakciju. Preslušavamo bendove sa Hali Gali kompilacije. Večera sa nama bend Prototip. Dobroveče, momci. Dobroveče. Ajde vas pitam, šta to svirate? Kakva je to vrsta muzike? Pa, ja lično ne volim da nešto definišem žanrovski našu muziku, međutim, ako bi već morao, to je neki noise rock, post-punk, recimo. Ko smišlja pesme od 24-ice? Od naše tvorice naš najkreativniji član Nikola Čučković. Reci nam nešto o tome. Kako nastaje jedna pesma u bendu pa, Prototip? Zajedno radimo na pesmama, mislim nastaju na probi. Nekad ja donesem neki početni riff koji dalje razrađujemo, ali uglavnom svi zajedno učestvujemo u tome, s tim da ja pišem tekstove, to je... Jel bend ima neku poruku ili su ti tekstovi radi tekstova ili postoji kroz te tekstove neka poruka? Nisu tekstovi radi tekstova, ali ne nastaju s namerom da se pošalje nekakva konkretna poruka, već je više funkcioniše po principu nekakvih ličnih iskustava i pobuda, senzacija, koje onda slušalac može sam, može učitavati šta želi u njih i izvlačiti šta njemu odgovara. Da, jasno. Koji su vam planovi za dalje? Pa planiramo da snimimo jedan single sad početkom sledećeg meseca i planiramo i EP izdanje na kom ćemo predstaviti našeg novog člana Damjana koji nam se priključio početkom ove godine. Sviđa mi se sve to. Ajde vas pitam još jedno pitanje. Koncerti. Kakvi su vam koncerti? Jesu volite ovako da se namodite, ali da kažem? Pa ne bih rekao baš, rekao bih najviše da je kod nas to, regularno oblačenje, čak i nismo nešto pretrano živahni na Bini, čak bih rekao. Tako da ono sad za ovo nas je skroz nova stvar, da kažem, kompletno. Ono, ne. S obzirom na muziku, i su više ste mirni, hoćeš to da kažeš? Kad su koncerti moguće, u pitanju? Sasvim, da. Čak bih to rekao, ali ono, nekako i dalje ima ta neka energija. Dobro, Damjane, šta ćeš da uneseš u bend i šta si uneo? Po melodiju. Mladost. I mladost, ludost, razigranost, polet i... Mislim da je to dovoljno. Da. Muzička atrakcija i bend Prototip. Dragi gledaoci i drage gledateljke, dobrodošli u muzičku atrakciju. Možda je ovo dan kada ćete čuti vašu novu omiljenu pesmu. Uživajte. Muzička atrakcija!
u muzičkoj atrakciji videli smo bend Vizelj. Dobro veče. Dobro veče. Recite mi čija je to krv ili ste se samo farbali? Ovo je krv. Ovo je krv svih naših neprijatelja. Ko su naši neprijatelji, sami će se prepoznati. Ne bih da drukam, jel te? Dobro zvuči. Recite mi, u organizaciji ste Haligali kompilaciji, uopšte dešavanja oko Haligali, jel tako? Obojica, svo troje ili samo neko od vas? Za sad nas dvojica, možda se uključi ili savjet. Da, šta to znači? Šta to znači? Da ste u organizaciji... Pa upravo to. Mi smo oni koji organizuju. Sviđa mi se to. Svirali ste u Velikoj Britaniji, ako se ne varam? Tako je, da. Šta ste naučili, šta ste dobro izvukli, a šta loše iz celokupne situacije? S jedne strane da se Velika Britanija razlikuje dosta od Srbije, s druge strane da se svirke ne razlikuju toliko. Kako su vas muzički prihvatili? Imali ste više koncerata, je li tako? Imali smo koncerte Liverpool, Dublin, Edinburgh, London. I... Mislim da, izvini, samo publika je bila mešovita. Publika je bila raznorazna, zaista. Vidao sam neke njuške u publici, stvarno strašno. U suštini naučili smo, kao što je rekao, što reakcije su bile divne, pošto svirke ne razlikuju toliko. Mi smo Velika Britanija, Češka, Slovačka, Srbija, ali uvijek je lepše kod kuće, jel te? Beograd svirate, Srbiju svirate, posećaju te festivale, pretpostavljam. Apsolutno, Srbiju sviramo, ja mislim da ne postoji oblast u kojoj nismo svirali u Srbiji. Mi stvarno negujemo to da imamo mnogo svirki i da sviramo gde god može da se svira, gde god postoji klub. Dobro, zanima me jedno pitanje sad ovako. Šta mislite o rock'n'roll sceni danas u Srbiji ovde kod nas? Rock'n'roll scena ne jenjava. Apsolutno. Može se reći. Zahvaljujući ovim ljudima ovde, idemo dalje u preslušavanju Haligali kompilacije. Vizelj. Muzička atrakcija! We'll be right back.
Srbija! Preslušavajući bendove sa Haligali kompilacije u muzičkoj atrakciji, ugostili smo Gaz... Kako se zovete vi, momci? Gazporop ili Gaz... Gazorpazor. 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 I to je planeta od kojom vladaju žene. Koji vam je muzički uzor? Pa ima ih više, ne možemo na brojemu sada sve, ali... Ajde da se složite oko jednog. Rade Šerbeđi. Dobro, može. Džus. Može opet. Džus i Rasta. Dobro, nije loše. Rasta. Htio bih da kažem, benda se, odnosno pesma se zove kako? Moja devojka. Moja devojka, o čijoj devojci se radi? To je naša devojka. Zajednička devojka. To je moja, njegova i njegova devojka. Dobro, rock'n'roll vam je profesija, bit će vam profesija ili se bavite iz hobija? Znaš kako kažu, rock'n'roll je život. Pa dobro, ima smisla. Ja sam, to je naš život, čoveče. Dobro, sviđa mi se sve, nastavite dobro. A, imam još jedno pitanje. Šta mislite o rock'n'rollu danas? Pa, i danas isti kao što je bio juče, isti je kao što je bio pre par dana i tako. Ja mislim da je to rock'n'roll, je super. Dobro, jel lomite ženska srca? I ženska i muška. To mi se sviđa. Zapamtite bend. Kako beše se zove? Gazorpazor. Gazorpazor. Zapamtite, treba će. Dobro veče, dobrodošli u muzičku atrakciju. Večeras predstavljamo bend Tipon. Ko je ovo? Ko ste vi? Ovo je naš komšija. Ne prekidamo, tako? Ne, nastavite. Ok. Dobro. Ko je Tipon i šta to Tipon svira? Ako bi postojao žanr? Pa, to ne znam. Mi samo... Recimo najbliže. Pa sviramo jer volimo. Sviđa mi se. Otkrivamo neke poruke. Jel gospodin što vam se pridružio zna nešto o muzici ili tako slučajno? Svirao sam ja harmoniku, evo počeo sam i gitaru skoro. Da prekidamo ili ne? Ne. Pa ajde recite onda vi šta mislite o sceni u Srbiji. Rock'n'roll, evo pre svega. Odlično, rock'n'roll je odlično. Dobro, mislite da ima novih nada, nove muzike? Vidim neki mladi se tu cimaju, sve to valja, meni se sviđa. Mislite da je potrebno? Potrebno je, kako ne, da. Hvala. Dobar odgovor, jesmo. Okej. Vas bih želeo da pitam. Dobroveče, dobrodošli u emisiju. Hvala, bolje vas našao. Pitanje za vas je sledeće. Pesma se zove Nauči se. Šta treba da naučimo, svi mi? Tipon kaže da ljudska priroda važi za sve i da na muci treba da budemo junaci. I to važi za sve nas. A Tipon je šta? Tiha poruka neba. Tiha poruka vama. Tipon. Muzička.
i dobrodošli u muzičku atrakciju. I dalje preslušavamo bendove sa Haligali kompilacije. Imam tu čast da ugostim bend pod nazivom... Johan Brauer. Johan Brauer. Da li Johan Brauer ima veze sa Nemačkom ili ne? Nema nikakve veze sa Nemačkom. Ime je nastalo od dve vrste piva, Johan i Brauer, koja najverovatnije nisu Nemačke. Dobro, da li možda mogu da pitam da li imaju neki bend, da li postoje neki bendovi koji su uticali na vas, a da su iz Nemačke ili sa tog područja? Pa, prilično sam siguran da nema. Slušate neki retro, 70-ih, 80-ih, ili kakve bendove slušate? Novije ili... Uglavnom slušamo novije bendove, britanske, američke rock bendove. Ili ima neki naš? Pa, pratimo scenu, sve praktično sa scene slušamo, volimo, uživamo. Odlično. Žanrovski, ako bih ja sad pitao šta vi to svirate i gde da se smestite, odgovor je... Recimo da je to neki garaž rock. Garaž rock. Odlično. Pored ovoga, šta radite? Studiramo. Sva trojica? Sva trojica studiramo, neko sa manje, neko sa više uspeha. On sa više, on sa manje, a ja najmanje. Muziku volite, pretpostavljam. Wow, onako. Naravno da volite. Idemo da čujemo šta to imaju da kažu Johan Brauer. We'll be right back.
Najbolji domaći bendovi, samo u muzičkoj atrakciji. Dobroveče. U muzičkoj atrakciji večeras bend Sveta Pseta. Dobroveče. Kakav ste vi bend? Šta svirate? Koju vrstu muzike? Dobro, sviđa mi se. Dakle, moglo bi se reći punk. Neuobičajan ste bend na sceni. Kako reaguje publika? O rock'n'rollu u Srbiji šta mislite? Kako vam se dopada Haligali kompilacija bendova? Planirate verovatno dosta svirki. Je li ih bilo i do sada? Imam pitanje, a šta ćete nam večeras izvesti? Dakle, ima rock'n'rolla u svemu, je li tako? U muzičkoj atrakciji bend Sveta Pseta. Idemo. Gledali ste muzičku atrakciju, gde smo vam večeras predstavljali bendove sa Haligali kompilacije. Nadamo se da ste uživali. Vidimo se iduće nedelje. Prijatno.